Tebi, devojčice. Prošarano čak i sa nekom dubokumnijom temom. Pa to je moje devojci posvećeno, tako da to je to aludiranje. Tačno, to se vidi, to se sa kilometar vidi. Tako da, hvala ti, bato moj, puno na ovom komplimentu. Šta ja znam, ali u jednom trenutku morali smo to da radimo, jer nam je to bio isto hleb, tako da, hvala puno. I to bi bilo to. Ovo su bili Cvitovi sa Foxom, budite dobrog raspoloženja, dobrog zdravlja i veliki pozdrav za sve vas. Međutim, kako bih rekao, na kraju se ispostavilo da, dobro, ja stvarno ne znam, zadnjih par godina, stvarno se ni ne predstavljam kao nešto u prodaji droge, ljubi brat,